Ja mislim da je bicikl za mene verovatno najgenijalnijih izuma 19. veka, zato što, jel tako, je besplatan. Vi jednom kad ga kupite uz male popravke i održavanje, vi imate prevozno sredstvo koje vam je sasvim dovoljno po gradu. U Danskoj sam video u Kopenhagenu 5 automobila preko dana i 1000 ljudi na biciklama. U januaru mesecu sam bio, žene u bundama, muškarci u kaputima i poslovnim modelima. Za mene je bicikl savršeno i prevozno sredstvo i sredstvo rekreacije. Imate jednu kombinaciju uštede, ekologije, znači ne zagađujete vazduh kao što ga zagađujete kada vozite motor ili automobil. Imate rekreaciju, možete da stanete, možete da razgledate, možete vidjeti neku fasadu. Ne poznajem nijedno prevozno sredstvo i nijedan tako jednostavan izum koji je u svojoj biti pokrio toliko različitih polja, barem u mom ličnom iskustvu.